Jel znaš da nas ima 98 koji radimo A1 već 25 godina? A nas koji smo rođeni 99. godine imamo 25 godina, nas ima 76. Ajde, baš mi je drago da je vama mladima interesantna ova firma. Znači, dobro je tu ako ste već 25 godina u firmi. Dobra ekipa, zanimljivi projekti i uvijek nešto novo. Kad je bilo najteže, mi smo poslovali stabilno. Tako, 25 godina proleti kad se čovjek zabavlja je. Opa! Pa i meni je dobro, tu sam već pola godine i ima jako puno prilika za učenje. Znaš, puno je znanja i iskustva u tih 25 godina. Pa je sad ovo. Opa! Čekaj, stani. Pa zar ti nisi znao da mi, generacija Z, i bez iskustva znamo puno toga? Može. Hej ekipa, dosta zezancije, imamo posla. Znate da bez nas firma ne funkcionira.